Žabalj, Temerin, Srbobran, Titel, Mošorin, Šajkaš, Čurug i Novi Sad. Kada su mislili da je kraj, za građane Bečeja najgore je tek počinjalo. Blizu 4000 tela iz Južne Bačke odnele su rečne struje Tise i Dunava. Neke čak sve do Rumunije, bez mesta večnog počinka. Žablja, Temerin, Saint-Tomaš, Titel, Mošorin, Šajkaš, Čurog, Újvidék. S amikor azt hitték vége, Óbecse polgárai számára még csak akkor kezdődött a legrosszabb. Délbácskából közel 4000 holttestet sodortak el a Tisza és a Duna áramlatai, némelyiket egészen Romániáig, s ezek nem lehetek végső nyugvóhelyre. Poštovani građani, zbog toga smo danas ovde, 27. januara 1942. godine, u hotelu Central je bila najveća gužva, nažalost, strašnim povodom. Građani Bečeja su odatle odvoženi kamionima, goli i bosi, na minus 25 stepeni, na mesto gde se sada nalazimo. Zaleđena Tisa im je bila suđena. 128 muškaraca, 86 žena, 19 starijih i 15 dece. Ovde smo da se još jednom setimo svih ovih nedužno stradalih ljudi, da čujemo njihova imena ponovo, da pamtimo i nikada ne zaboravimo. Mi, naša deca, naši unuci i njihova pokoljenja, a sve u cilju tolerancije i ljubavi među ljudima, koji svi treba da težimo. U ime opštine Bečej kao organizatora, svima još jednom hvala na dolasku. Tisztelt jelenlévők, ezért gyűltünk ma itt egybe. 1942. január 27-én a Central szállodában volt a legnagyobb tolongás, sajnos szörnyű kimenetellel. Óbecse község polgárait onnan vitték tehergépkocsikkal, mezítlenül és mezítláb, mínusz 25 fokban arra a helyre, ahol most mi állunk. Sorsuk volt a fagyos Tisza. 128 férfi, 86 nő, 19 idős személy és 15 gyermek. Azért vagyunk itt, hogy még egyszer emlékezzünk ezekre az ártatlanul kivégzett emberekre, hogy újra halljuk neveiket, hogy megjegyezzük és soha ne felejtsük el. Mi, a gyermekeink, unokáink és az ő leszármazottaik. S mindezt a tolerancia és az emberek közötti szeretet érdekében, amire mindannyiunknak törekednünk kell. A szervező Óbecse község nevében még egyszer szeretném megköszönni, hogy eljöttek. Molim vas, da minutum ćutanja odamo počas žrtvama. Megkérem önöket, hogy egy perc csönddel tisztelegjünk az áldozatok előtt. Imena građana Bečeja, žrtva racije 1942. godine u Bečeju. Az Óbecsei áldozatok. Balint Zsigmond, Balint Reže, Balint Franja, Bakić Mita, Baničević Sava, Berger Deže, Berko Samuel, Berko Samuela, Blajer Laslo, Blajer Geza, Blajer Juliška, Blajer Lajoš, Borov Milena, Borov Zagorka, Borov Miloš, Borov Mita, Božić Mića, Boroš Danila, Boroš Karolj, Boroš Tibor, Bošković Đoka, Udovica Brandajs Bernata, Brandajs Vilim, Brandajs Pal, Weinberg Keza, Weinberg Lenka, Vajs Jelisaveta, Doktor Valnder Jelena, Vasić Petar, Vojnović Vojin, Vojinović Darinka, Vojinović Miloš Braca, Vujić Aleksandar Braca, Gavrilović Olga, Gavrulović Sava, Gagić Isidor. Gagić Miladinka, Giskan Irena, Giskan Jožef, Giskan Karlo, Giskan Laura, Giskan Samuel, Gložanski Ljubica, Gložanski Stevan, Gospodinački Branko, Gros Daniel, Grči Živko, Gutman Dežu, Gutman Jelisaveta, Gutman Lajoša supruga, Damjanović Miloš,
Dardas László, Dardas László szúproga, Dardas Imre a szúproga, Dimitrievics Baska, Dimitrievics Katica, Doroszlovácski Slavko, Drindarski Andzsa, Duin Ivan, Dundzserski Smilka, Györgyevics Lubomir, Györgyevics Sofia, Zsivkovákszin Avram, Zsivkovákszin Verica, Zsivkovákszin Gordana, Zsivkov Voin, Zsivkov Svetozar, Zsivkov Aksin Steven, Zsivkov Bain Dusan, Zsivkov Bain Sava, Ziherman Aladar, Ziherman Imre, Ziherman Riza. Jelkić Sava, Jerčinski Angelina, Jerčinski Gavra, Jerčinski Jelena, Kampadžija Lazar, Kevari Brandeis Alice, Kekić Branislav, Kekić Milivoj, Kekić Milica, Kenig Lola, Kenig Šandor, Keređin Dara, Keneđin Zora, Keneđin Marija, Keneđin Paja, Klein Ela, Klein Erža, Udovica Klein Gizela, Klein Katarina, Klein Lajoš, Klein Pal, Klein Rožika, Klein Rudolf, Klein Ferenc, Kubilarov Ivan, Doktor Koh Ivan, Koh Mara, Doktor Kraus Oskar, Krpenski Joca, Lalić Dančika, Leva Jene, Doktor Levi Julije, Marić Aleksandar, Matić Živko, Mišković Gojko, Milovanov Novak, Milovanov Stefan, Minkus Hugo, Minkus Olga, Mišković Jovanka, Mišković Radojka, Mišković Steva, Mrkšić Velinka, Mrkšić Dimitrije, Nastasić Aleksandar. Nastasić Zenka, Nastasić Lenka, Ostojić Branislav, Ostojić Branka, Ostojić Zorka, Ostojić Juca, Ostojić Slavko, Petrović Anica, Petrović Boško, Petrović Đorđe, Petrović Evica, Petrović Tihomir, Pilišer Imre, Pilišer Mihalj, Popadić Stanimir, Pik Andor, Pik Ilonka, Pik Marton, Pik Olga, Pik Pepi, Pilišer Etelka, Popović Veljko, Popović Evica, Popović Stojan, Rafael Lenka, Rafael Samuel, Rafael Samuela supruga, Reves Franja, Reves Olga, Savić Katica, Savić Lazar, Svirčević Dimitrije, Svirčević Matilda, Stojačić Miladin, Tener Dežu, Tener Janika, Tener Rozika, Trbić Petar, Ferenci Lajoš, Hubert Isidor, Hubert Isidora supruga, Crveni Vlada, Čiplić Danilo, Čiplić Ljubica, Džigurski Mileva. Džigurski Tima, Švarc Imre, Švarc Jene, Švedić Lazar, Šemberger Lajoš, Šemberger Juliška, Šemberger Marija, Šemberger Miška, Šenaug Jožef, Šenaug Lora, Šolt Ignac, Šolt Lora, Šolt Stevan, Štajner Nandor, Davidovac Milan, Hrvatski Danička, Bulat Edo, Bošković Đoka, Dabić Janko, Pavlov Bogdan, Doktor Havaš Lajoš, Milovanov Perin Ljubomir, Rosenberg Aleksandar, Panta Salamon, Weinberg Nikola, Šnavl Friđeša, Deaka, Deak Imre, Deak Ružica, Klein Đorđe, Polak Franja, Šefer Mora, Solten Aleksandar, Solten Aleksandra, Čiplić Vujica. U ime opštine Bečej želim da pozdravim prisutne goste. U Bečej község nevében szeretném köszönteni a jelenlévő vendégeket. Predstavnici verskih zajednica koji su danas sa nama, odnosno predstavnici pravoslavne, katoličke i jevrejske crkve. A vallási közösségek, azaz a görög-keleti, katolikus i zsidó egyház közössége képviselőit. Sekretar aparhije Bačke, protojer Vladan Simić, uvaženi protojer Stavrofor Branko Ćurin iz Novog Sada. A Bácskai Egyházmegye titkára, Vladan Simić főpásztor és főtisztelendő Branko Ćurčin Újvidékről. Predstavnici Subnora, Obstine Bečej. Ubecse község harcos szövetségének képviselőit. Predstavnici Száveza Jevreszkih Obstina Srbije. A szerbiai zsidó hitközségek szövetségének képviselőit. Ljudi sa ovih prostora od uvek su pesmom tražili dodir slobode, ali su pesmom žrtve čuvali od zaborava. Doktor Emir Simeon Duraković, pesnik iz Bečeja, predstavnik književno-umetničnog kluba Pero Amatera, pročitat će nam svoju pesmu koja je napisana upravo za ovu priliku i koja je posvećena progonu nevinih duša 1942. godine u Bečeju, Plač Vila Tiskih.
Az emberek ezen a térségen mindig is keresték a szabadság fuvallatát költészeten keresztül, így versekkel lopták az áldozatok emlékét a feledésbe merüléstől. Dr. Durakovics Emir Szimeon, óbecsei költő, a helyi irodalmi művészeti klub képviselője saját költeményét fogja felolvasni, Plács Vila Tiszki, amely éppen erre az alkalomra íródott. Plács Vila Tiszki. Tisa tugom progovara, čupajući kapi iz voda svojih, pletući suze vila tiskih, što plaču nad izgubljenim grobovima mnogim. Kroz led pogledima svojim duše vide, zvijeri se opet prave ljudima. Sjekući kose, kroz oči plačne, nijeme kletve šalju svima. Duše ste nam uplakali, djecu, braću, sestre od nas odnijeli. Sa njima i mi nestajemo, a vi ćete ostati. Nije na nama da sudimo, Gospod je taj koji sudi. A po smrti će se vidjeti ko su bili zvijeri, a ko ljudi. Zamolio bih predsjednika Subnora, Miluna Čukorovića, da nam se obrati. Óbecse község harcos szövetségének nevében Csokorovics Milun fog hozzánk szólni. Poštovani predsjedniče opštine, dr. Vukoradović, predstavnici opštine, predstavnici skupštine, velikodostojnici pravoslavne, katoličke i jevreske crkve. Rodbino, potomci, mediji i naši dragi sugrađani. Pozdravljam i mladost i drago mi je da vas vidim u ovakvom broju. Na moju čast i iskrenu radost učite, pamtite i čuvajte ono što su vam ostavili preci. Poštujte druge ljude, različite vere i nacije, ali ne dajte ovu našu lepu zemlju, Srbiju, nikome. Na današnji dan, pre 82 godine, ovde na ovome mestu, Hortijevi fašisti su ubili i bacili u Tisu okovanu ledom preko 200 naših rodoljuba. Fašisti su raciju započeli 4. januara u Šajkašu, a završili je 27. januara u Bečeju. Bio je to pogrom nad srpskim i jevrijskim stanovništvom. Veče je tih dana zavijeno crno, neizmerna bol i tuga proširila se gradom. Nevino stradali naši sugrađani zaslužuju večno sećanje. Najveći broj ljudi umire dva puta. Prvi put kada prestanu da dišu, a drugi put kada budu zaboravljeni. A mi kao Subnor tu ne stavljamo tačku, jer život poklonje slobodi i jesu zaveštanje da se ne zaborave humke i ne ugase sveće kraj kojih ponizno i sada stojimo. Sa poštovanjem prema stradalima i željom da večno počivaju u miru, odajem im poštu. Slava im. Živela Srbija. Sada bih zamolio predsjednika opštine Bečej, doktora Vuka Radojevića, da nam se obrati. Megkérem dr. Vuk Radojevićot, Óbecse község elnökét, hogy szóljon hozzánk. Uvaženo preosveštenstvo, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, predstavnici Rimokatoličke crkve, Saveza jevrejskih opština, predstavnici Subnora, poštovani građani opštine Bečej, a posebno bih se obratio potomcima stradalih na ovome tužnome mestu. Istorijske tragedije u Drugom svetskom ratu, poput one koja se dogodila u našem Bečeju pre 82 godine, podsjećaju nas na važnost izgradnje mostova umesto zidova, negovanje dobrosusedskih odnosa i težnju ka miru. Taj hladni januar 1942. godine podsjeća nas da je saradnja ključ za prevazilaženje razlika i izgradnju sveta u kojem se različitosti cene, a mir čuva kao
najveće dobro. Zločin fašističkih hordi u Drugom svjetskom ratu nad Srbima, Jevrejima, Romima i pripadnicima drugih etničkih grupa u Južnoj Bačkoj počeo je 4. januara i trajao je do kraja januara 1942. godine. A cilj je zapravo bila kampanja etničkog čišćenja usmerena protiv civilnog stanovništva, uključujući i žene, decu i stare. Tokom ovog mračnog perioda nevini ljudi su postali žrtve nepravde i mržnje. Njihovu sudbinu odredila je politika zločina i po čovečanstvo monstruozna ideologija. Tog januara 1942. mađarske okupacione snage su za mjesec dana u srpskim selima Šajkaške u Novom Sadu i Bečeju na svirep način ubile i pod led Dunava i Tise bacile više hiljada ljudi. Krvava kulminacija racije u Bečeju se odigrala 27. januara na Svetoga Savu, kada je kraj zaleđene Tise dovedeno 215 Srba, Roma i Jevreja i nemilosrdno bačeno pod led. Među njima je bilo i 13 dece nevinih duša koje nisu bile pošteđene u masovnim nacističkim zločinima. Ovi datumi zapravo su više od prošlosti. Oni su životna lekcija koja nas inspiriše da gradimo bolju budućnost, u kojoj su poštovanje, razumevanje i mir temelji našeg zajedničkog puta. Krvavi januar ujedno je podsjetnik snage ljudske volje da se otrgne iz kandži fašizma, nepravde i mržnje i izgradi zajednicu koja ceni raznolikost. Teški trenuci naše prošlosti sa sobom ne nose samo breme sećanja, već i važne pouke koje se ne smeju zaboraviti. I zato mi je izuzetno drago što su danas ovdje sa nama i učenici bečejskih škola, jer zapravo oni su ti koji treba da nastave, da neguju kulturu sećanja i oni su ti koji treba da prenose ono što se desilo tragičnog januara 1942. godine. Tragedije i stradanja podsjećaju nas na važnost borbe protiv fašizma i bilo kakvih oblika ekstremizma. One su poput opomena koje šapuću budućim generacijama, podsjećajući ih na važnost tolerancije i mira. Opraštanje nije zaborav, već hrabar korak ka izgradnji bolje budućnosti. Beče je pokazao snagu u odluci da se suprotstavi mržnji, pronalazeći put ka prihvatanju i poštovanju različitosti. I danas sa ponosom možemo da kažemo da svakodnevno negujemo dobrosusedske odnose, da uvažavamo jedni druge, bez obzira na to koje nacije, vere, boje kože ili bilo koje druge osobine i opredeljenja. Ove vrednosti jesu između ostalog temelji društva u kojem svako ima pravo na život bez straha od diskriminacije ili bilo koje vrste nasilja. Zato je posebno važno što su danas sa nama, kao što sam rekao, mladi, jer buduće generacije imaju i odgovornost da prenesu ove lekcije i izgrade svet u kojem se svaka vrsta raznolikosti slavi, a konflikti rešavaju dijalogom i međusobnim poštovanjem. Negovanjem kulture sećanja mi činimo zapravo najvažnije investicije u budućnost, jer time čuvamo vrednosti na kojima počiva današnje društvo, koje se ogledaju u poštovanju prošlosti i gradnji bolje budućnosti. Neka je večna slava nedužnim žrtvama velike racije i neka im Bog dušu prosti. Molim oca Branka Ćurčina da održi pomen žrtvama. Kérem, Branko Ćurčin atyát, hogy tartsa meg a gyászmisét az ártatlan áldozatok lelki üdvéért. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, da se molimo za duše nevino postradalih. Blagosloven Bog naš svakda, sada, uvek i u vekove vekova. Amin. Da molimo svi zajedno, Oče naš, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja
i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Soduh i pravedni skončavši sja duši, rab Tvoj spase u pokoj, sokranjaja ih po blaženoj žizni, ja že u Tebe čelo vjeko ljubče. Pokoješe Tvojim Gospodi, gdježe sića Ti Tvoji upokojevajucija, upokoji duši rad Tvoji, jako jedin jesi čelo vjeko ljube. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Ti jesi Bog sašedni voad, Juzi okovani razrešili, sami duši rad Tvojih upokoj. Minje i prisvoj o vjeke vjekov, amin. Jedina čistaja i neporočnaja djevo, Boga bez sjeme ne rošaja, moli spasti sja duša mi. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi, još se molimo za upokojenje duša nevino postradalih žrtava pogroma i da im se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Čovjekoljubivi Bog naš, nastani duše njihove tamo gdje pravednici počivaju. Bože, u carstvo nebesko oprošta i otpuštenje grehova njihovih, molimo od Hrista, besmrtnoga cara i Boga našega. Gospodo se pomolimo. Bože duhova i svakoga tela koji si smrt uništio i đavola pobedio svojim vaskrsenjem i život svetu svoje podario, Ti koji vladaš dušama živih i mrtvih, Tebe usrdno molimo da duše od nas postradalih u pogromu, nevino otaca, matera, braće, sestara naših, da duše njihove smestiš tamo gde svi pravedni počivaju, u naručju praotaca Avrama, Isaka i Jakova u pokoju, u mestu mira, svežine i odmora, u mestu odakle odbeže svaki bol i svako uzdisanje, gde gledanje lica Tvoga veseli sve one koji su od pamtiveka pomrli,
i ti njima kao blagi milostivi Bog oprosti svaki greh koji su kao ljudi u svome životu učinili reču, delom ili mišlju. Jer nema čoveka da živi na zemlji ovoj, a da ne greši. Jedini si ti bez greha, Bože naš, tvoja pravda. Pravda je večna reče tvoja istinita. Jako ti jesi voskresenje i život i pokoj, usopših rabov tvojih nevino postradalih u pogromu, Hriste Bože naš, i tebi slavu vosilajem, s obeznačalim tvojim ocem i presjatim i blagim i životvorjašim tvojim duhom, njenje i preseno i vo vijeki vijekov. Premudrost. Premudrost. Česnješu, herujem i slavnješu, bez sravnjenja serafim, bez istljenja Boga slova rošu, slušuju Bogovodicu tja veličaje. Slava tebi, Hriste Bože, nado i uteho naša, slava tebi. Slava. Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije prisno i vovijek i veku. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Otče blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, molitvama svoje prečiste majke, preste Bogorodice, molitvama svih svetih Božih godnika, koji su od pamti veka živeli i Bogu godili, molitvama svetih novomučenika, molitvama svetoga Irineja ispovednika, episkopa Bačkog, molitvama svih svetih Božih godnika, neka nas sve Gospod zaštiti i spase i sačuva kao blagi čoveko ljubiv. Večan vama spomen, dostojni blaženstva i svake uspomene, oci, majke, braćo i sestre naše koji ste postradali u pogromu ovde i svuda, večiti vam spomen. Neka duše njihove među blaženima počivaju.
a spomen njima neka bude iz naraštaja u naraštaj. I Sina i Svetoga Duha, poštovani predsjedniče opštine Bečej, gospodine Radojeviću, časni oče Lajoše, poštovani predstavnici jevrejske opštine i Subotice, braćo i sestre, u ime našeg gospodina episkopa dr. Irineja Bulovića, episkopa Novosadskog i Bačkog, ja vas sve pozdravljam i prenosim vam blagoslov našeg vladike i zahvalnost svima koji ste došli danas da se na ovom mestu stradanja setimo naših milih i dragih koji su živote svoje položili za veru i otadžbinu našu, koji su postradali samo zato što su eto bili ljudi, ništa ni manje ni više od toga. Svakako da nas ovaj datum, ovo mesto opominje i mnogo toga nam poručuje. Rečeno je ovde i gospodin predsjednik je rekao lepo, a i predstavnik Subnora isto lepo govorio. To je ono kultura sećanja, ono što ne smemo da zaboravimo, svakako da nas uvek podseća da budemo ljudi. Ni manje ni više od toga, samo ljudi, jer to je ono što, zašto je čovjek pozvan i prizvan ovaj sve da bude čovjek u svakom smislu te reči. I ako bude čovjek, on je ispunio sav zakon i neba i zemlje. Ne treba uopšte da se pitamo šta je potrebno da bi čovjek ugodio Bogu, da bi, ne znam, da li da učini ovo ili da učini ono. Samo da bude čovjek. Samo da bude čovjek. Zato se to trudimo, da budemo ljudi i da to našu decu učimo, da će dobro pobediti zlo. Da će dobro pobediti zlo. To moramo stalno o deci govoriti. I zato je važno da u tom smislu uvek ono što nas naša vera uči, hrišćanska, a i sve vere na kraju krajeva, svaka vera, naročito monoteističke, a i sve vere koje neguju odnos prema Bogu, jeste u stvari odnos prema dobru. A apsolutno dobro jeste Bog. Znači, jako je važno da to uvek potenciramo i da to našu decu uvek učimo i da je to u stvari smisao čovjeka življenja na ovoj zemlji. I zato je čovjek, ponavljam još jednom, pozvan i prizvan ovaj svet da bi dobro činio i da bi na taj način Bogu ugodio. A smisao naše življenja jeste na ovoj zemlji da ugodimo Bogu. Mnogi misle da je smisao življenja na ovoj zemlji da ostvarimo se u biznisu, ne znam, u karijeri, da imamo decu, porodicu. Sve je to važno. Sve je to važno i bitno, ali najvažnije i uvek treba da znamo zašto je čovjek stvoren i pozvan u ovaj svet, da bi Bogu ugodio, da bi negovao taj odnos sa Bogom, jer to je u stvari raj, lepota blizine Božije, koje nema alternative na ovoj zemlji. To treba da učimo decu i to treba mi stariji da znamo, da tu lepotu stalno potenciramo, na toj lepoti da insistiramo. Zato eto, na ovom svetom mestu ta lepota nas opominje i govori da nikada se ne ponovi ovo što se ovde desilo, nego da uvek imajući u vidu da je svaki čovjek slika i prilika Boga živoga, da u svakom čovjeku treba da vidimo samoga Boga, da taj osjećaj uvek nosimo sa sobom i da to negujemo, kažem, i kod naše dece. Eto, još jednom u ime našeg gospodina episkopa ja vas pozdravljam ovde sve i hvala vam za vašu žrtvu koju ste, evo, pokazali, uložili za duhovnu investiciju i došli ovde da se zajedno molimo. Bog neka duši prosti svih postradalih ovde i neka im je večna slava i pred licem Božijim među svima nama. Još jednom hvala vam i neka Božji blagoslov bude sa svima vama. Molitvama svetih otaca i matera naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš,
pomiluj nas. U ime jevrejske zajednice molitvu će izgovoriti Robert Kovač, predstavnik jevrejske opštine Subotica. Megkérem Kovács Robertet, a szabadkai zsidó község képviselőjét, hogy a szerbiai zsidó hitközségek szövetsége nevében mondjon imát az áldozatok lelkiüdvért. Jézus kajrelaj himes nisma isa hennóben Iszrael. Halleluja, soave, gibajrejo, nismais seis me ais, revuvais alfeis hoel. Shehumsu, veshene hergu, veshene hneku, ושניג ברוך חיים. וסכחי לויס הקוידה שנער ועל קדושס השם. יסקויר אלוהים אס אקדוסום אם אקדש שאור קדושי ישראל וגיבוי רוב מימי אילום ויצרויר ביצרי החיים אס נשמוסום. הנאהובים וחנאימים בחייהם ובמייסום לי נפרודו, יונוחו בשולי מל משקו וייסום ונוימר אומן. אל מול רחמים שויכים במוימים. המצימנו חונכוינו על כמפי השכינו. ממלאיס קדושים, קדושים וטהורים, כזוי הר הורקיה מסהירים אס כל הנשמייס של ששש מיליוני היהודים הלליך השואה באירופה. שנהרגו שנהרגו, שנשחטו, שנסחפו ושנספו על פקידוש השם. בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משור העמים, לכן בעל הרחמים יסדירם בסיסר כנופוב לאילומים. ויצרויר בישראל החיים, ויצרויר בישראל החיים אס נשמייסכם. אדוני הוא נחלוסום, בגן עידן תהימנו חוסום, ויועמדו לגייר עולם לקץ היונים, ונאמר אומן.
Molim gospodina župnika Rimokatoličke crkve u Bečeju, Lasla Fuderera, da izgovori molitvu žrtvama. Megkérem Fuder László plébános urat, hogy mondjon imát az áldozatok lelki üdvéért. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Adj, Uram, örök nyugodalmat az ártatlan áldozatoknak, és az örök világosság fényeskedjen nekik. Nyugodjanak békességben. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Molim predsjednik opštine Bečej dr. Vuka Radojevića i Igora Kiša, predsjednika Skupštine opštine Bečej, da u ime opštine Bečej polože venac. Kérem Óbecse község elnökét, dr. Vuk Radojević urat és Kis Igor urat, Óbecse község közgyűlésének elnökét, hogy Óbecse község nevében helyezzék el a koszorút. Molim predstavnike Subnora da polože venac. Megkérem Óbecse község harcos szövetségének képviselőit, hogy helyezzék el a koszorút. Molim predstavnike jevrejske zajednice da polože venac. Kérem a zsidó közösség képviselőit, hogy helyezzék el a koszorút. Molim predstavnike jevrejske opštine Novi Sad da polože venac. Kérem az újvidéki zsidó hitközséget, hogy helyezzék el a koszorút. Molim rodbinu žrtava racije da polože venac. Megkérem a razia áldozatainak hozzátartozóit, hogy helyezzék el a koszorút. Molim predstavnike političkih partija i udruženja građana da polože vence. Megkérem a politikai pártok és polgári egyesületek képviselőit, hogy helyezzék el a koszorúkat.
u znak sećanja na nevine žrtve koje su svoje živote okončali u Tisi, venac će biti pušten iz Tisu. Most pedig a folyóra engedjük a koszorút az áltatlan áldozatok emlékére. Polaganjem venaca završena je komemoracija, ali sećanje na naše nevino stradale sugrađane nikada neće izbledeti. A koszorúzással véget ért a megemlékezés, azonban az ártatlanul kivégzett áldozatok emléke sosem fog elhalványulni.